Dejan Dragojević je jedan od pobednika zadruge koji je najviše uspeo da iskoristi trijumf u realitiju. Pored toga što je promenio svoj život za 180 stepeni, pomirio se sa porodicom, okrenuo se sportskom životu i nabacio mišiće. Ostvario uspeh na YouTube-u i pronašao devojku Jovanu Stojanović. On je odlučio da pokrene još jedan biznis. Dejan i Jovana su snimili i zajednički video snimak u kome su najavili šta ima novo u njihovom životu i kakvi su im planovi za budućnost. Dragojević je prvo otkrio da je Jovana dala otkaz kod Adaktarovih i da je upisala kurs za oblikovanje i pravljenje obrva. Stojanovićeva je uspešna šminkerka, ali ovo dodatno školovanje će sigurno da je pomogne da u svom poslu bude još uspešnija. Potom je Dejan krenuo da priča o svojim poslovnim planovima. Pobednik zadruge je otkrio da je postao preduzetnik i da pokreće sopstveni biznis. Treba da se pokrene perionica sa Davidom. Također planiram jedan posao sa hranom. Ne znam da li da vam otkrivam ili ne. Započeo je Dejan. Bolje nemoj da pričaš, znaš kako se u našem narodu kaže. Nešto ispričaš i onda ništa ne uradiš po tom pitanju jer ti krene po zlu. Upozorila ga je Jovana. Pokrećem biznis sa hranom, ali ne želim da to bude klasičan restoran. Želim da zasnujem biznis na zdravoj hrani, ali na integralne grisine i takve stvari jer nismo konji. Naravno, ne treba sve da bude puno zdravo, već bi trebalo sve prošarati, rekao je Dejan. Dejan je u svom snimku progovorio i o planovima od kojih je odustao. Naime, on je u jednom trenutku planirao da kupi stan, ali se predomislio.